Nothing. Ćao društvo. Ko što reče moj sin, not dead. Nisam mrtva. Živa sam, zdrava sam, prava sam u komadu za one koji su hteli da pitaju šta se dešava. Imala sam nekih ličnih problema, bilo i smrtnih slučaja u familiji, no to je ostalo iza nas. I ajde da spremamo nešto slatko. Pošto svi tražite nešto slatko, ajde da spremamo nešto slatko. Kao što vidite, imamo ovdje mleko, imamo belanca i imamo žumanca. Ringlu uključite, nek se polako mleko greje, moja je luda pa sam je stavila na 4 i dajte da mutimo. Znači, ostavite jaja da stoje ovako malo, ako su direktno iz frižidera, da ne budu skroz ledena. I vidite sad kako kod mene imaju mnogo rupica ovdje. Dobro je, kamerman ne mora ovdje sol u aparat. Zatvorite par rupica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači koliko jaja, toliko puta tresem soli unutra i verujte mi 5 puta se u belance bolje umuti. Što vidite, belance skoro umućeno, dodajte žumance. Dobrano umutite. Koliko belanjaka, odnosno koliko jaja, toliko kašika šećera. 2, 3, 4, 5. Mutimo dalje. Brašno ćemo stavimo onoliko koliko nam treba da dobijemo klasičnu patišpanu. Znači, ni previše, ni premalo, a koliko to vam zavisi od jaja. Sve to vidite da je ovako na pola, ni tamo ni ovamo. To još nije prava gustina patišpanje, ali gledajte sad što radim, bar ja tako radim ako hoćete da bude neobično. Uzmite 2 manja čančeta i naprosto podelite smesu u ta 2 čančeta. Pa ćete u jedan da dodate još samo malo brašna, a u drugi ćete dodate, sad, mnogi su me kritikovali, da li ćete dodate kakao ili ćete dodate kakaa, to o tom potom šta ko voli. Ili možete i kafu, čisto da bude tamnije, znači da ne bude ista boja. Znači kritiku kada sam ja pijem, bre, koliko se tresla kamera. Drago mi je što moj kamerman divno komentariše šta stigne, inače kamerman mi je sin ovog puta. I evo, sad smo to podelili na pola. Mikser možete da koristite i dalje, pa i ne morate, možete to i ručno da se sredi. Po pola kesice praška u svako ovo čanče. Evo, prilike polovina je tu, druga polovina ovdje. A mislim da će mi se ćerka udostojiti da pokaže novog člana familije. Jedno preslatko ludo štene, koje nam je stvarno ulepšalo život i preporučujem svima. Ako se dvoumite da li da uzmete psa ili ne, verujte mi, neviđen antidepresiv. Dakle, ovo je sad otprilike ista gustina jednog i drugog. Samo dobro sad umešajte ovaj prašak za pecivo. Da ne si Hektor? Spava. Nek spava. Do sad mu ga jednom budli, jel? Sad, društvo, da bi dobili ono što sam ja planirala da dobijemo, zašto sam ovo radila, ne znam. Sad ćemo pokušamo nešto, samo problem što nisam nabavila špriceve. Pa ćemo probamo da improvizujemo. Dobro, ovo nije trebalo da se desi. Dodatak ispo. U špric ili kesu za špric, svejedno je. Samo morate da držite dole da ne bi prosuljali tečno. Stavite. Ne može to sve odjednom da stane, morat će iz više puta. A možda i neće.
Kemerman mi se nešto nakašljava, kaže Kemerman. Moram ja. Neće ništa rekanje, to se nekašljaje, za vremena. Nije stao odjednom, staće iz više puta. I sad ćete da vidite kako sam ja to smislila. Znači vidite sami da je otvoreno gore, nisam zatvarala. Nisam još, morat ću. I samo položite u čašu da stoji. A drugu polovinu, evo ovako. Ovo je sad nešto improvizovano, koliko će da upali vidjet ćemo. Ops. Polako, ali sigurno to nam ide nekako. Ovdje ćemo pokušamo da saspijemo celu količinu, da se ne bi jakali ponovo s ovim kesicama. Ukus tu pasta. Jer ovdje staje cela količina, ali evo ovako, vidite da je stala cela količina. I sad pleh koji ste namenili za pečenje, sklonimo mišlju što nam više ne treba. Da pogledam na kameru. Pleh koji je spreman i podmazan za pečenje. Sad već možete upaliti reran. Znači ja to ovako odokativnom metodom odmah. I sad uzmete ovaj tamni deo, špric, i na sredinu. Može veća količina, evo ovako. Pokušajte to da prekinete. I sad idemo na svetlu količinu, koju ćete morati ovako malo ukesiti da se tresete. I ja sam moram da ovo vidite da ja to pokušavam nešto kao da smestim, ali da prekinemo kadar snimanja i pogledajte našeg divnog kućnog ljubimca koji se zove Hektor. Ja sam još uvijek beba i hvala Hektore što si pozirao. I da se vratimo na pravljanje torte, odnosno kore. Evo vidite, ovo parče sad samo isecite. I možete to uraditi nožem, možete prstom, možete, a i ne morate ničim. Napravite kao malu rupicu koja se ne vidi i samo istresite ovaj beli film. Vratite i ponavljajte postupak dok ne potrošite sve. I evo vidite, obzirom da smo radili onako, vidjet ćete kad se bude seklo zašto je to tako, a ovako se ne vidi ništa. Znači to ide u rernu, sve ćete dok ne bude gotovo. A s druge strane, ono mleko što smo spremili, vidite i sami da je skoro gotovo. Ovdje imamo, ja sam uzela puding na meru, onako najiskrenije da vam kažem, ne razmišljajući mnogo, uzela sam 300 grama, dodajte jednu šećer vaniliju, sve to promešajte i skuvajte, znači 300 grama pudinga, ima nekih, obzirom da ja stavljam na jednu kesicu pudinga, ja stavljam 2 kašike šećera, pa vi sad smislite koliko je to, preračunajte, i to sve na 2 litra mleka, naprosto skuvajte puding. Vidite da se puding skuvao, onako pošteno se zgusnulo, to podelite na pola. Opet kako odokativnom metodom. Kamerman, ne moraš voziš u činije. Kažeš da ne moram. Znam da volim, moj kamerman jako voli puding i ja se iskreno nadam da će mi ostane fila za tortu. Društvo, vidite da sam ja to podelila ovako na pola. Opet kažem odokativnom metodom, kod mene sve ide odokativnom metodom. I u jednu polovinu uzmite i ljuljite 200 grama čokolade. Ovdje ima 200 grama, u stvari tačnije rečeno ima 210. Ako ćete onako tačno, ovo zašto lomim da bi se lakše istopilo. Vidite društvo, filovi su ohladili i ajmo sad da umutimo margarin. Penasto ono što, čisto malo da se razmuti, pa samo već je otopljen. I evo, samo sam istresao fil iz
šerpice da bi mogla da umoti margarin. Neko to stavlja postepeno, neko stavlja sve odjednom, kod mene je sve tuto kompleto pa kako mi ispadne. Tuto finito. I nikakva nauka, znači samo umutite dobro margarin sa filom, pa ćemo, kamerman ne jedi, pa ćemo da idemo dalje. Evo društvo, kao što vidite, filove smo umutili, znači vanilu sa margarinom, čokoladu sa margarinom, evo šlag je na kraju i njega smo završili. E sad, da bi vam filovi bili vazdušastiji, znate da je šlag gotov kad uradite ovako, i onda uradite ovako i on stoji. E sad, da bi vam filovi bili vazdušastiji, ono što možete da uradite ne morate, znači nije obavezno. Meni će ovaj fil biti donji. Sad ćete da vidite gustinu. Poprilično gust. Ali, i ovaj drugi vanilin je isto tako poprilično gust. A idu jedan na drugi. Da bi filovi bili vazdušastiji, možete u fil da dodate malo šlaga. To nije obavezno, naravno, ali može. Ja ću dodati samo ovaj od vanile, nešto malo. Čisto da bi mi on bio, pošto ovaj čokoladni u stvari drži, jel? Onda ću ovaj od vanile da ga samo malo dodam u to, kako to kažu, da bude vazdušast i tekstura da mu bude meka. E sad, šta mu znači to tekstura, ja baš i ne bi znala, ali kako god vidite svakako da je on neuporedivo mekši i nežniji od onog čokoladnog. Koru smo ispekli naravno odavno, istresli, pustili, ostavili da se ohladi. I sad, pošto ona malo tvrđa, čvrsta je malo, vidite da je ona malo čvršća, evo ponovo, pošto moj kamerman zeza. Ne moraš baš da psuješ, kamerman. Uzmite soka, bilo kog soka koji imate u kući. Ja trenutno imam, mislim, jeste, sok od jabuka. Meni ide prvo čokoladni, vi stavljajte kako hoćete, kojim redosledom hoćete, ali kod mene će ići prvo čokoladni. Maknite mu prstom da znam da kad počnem pričam. Prekini. Pauzu. Zbunila sam se malo, ja se izvinjavam, čućete. I zašto? Kao što vidite, rekoh ja, stavila sam prvo čokoladni fil, pa sam onda stavila vanilin fil i evo sad na kraju šlag. Ali eto, čisto da znate šta pravite, znači, recimo da se zove dinastije. Ako vam se sviđa, a vi lajkujte, šerujte, komentarišite, isto kao što ste komentarisali do sad, oduševili ste me vašim komentarima, zaista ste divni, uopšte nisam očekivala da će biti toliko komentara i lajkova. A o pregledima da ne pričam, hvala vam ljudi. I kao što vidite, gotov produkt je takav kakav je, a da bi učinila onima koji pitaju kakav je presek, što bi u principu i trebalo da se uradi, nož kroz vrelu vodu, ovo sad ne sme da se radi, torta mora da odstoji da se sjedini. Ali čerka hoće tortu. Ali, da bi mi vidjeli kako je to ispalo i na što to liči, i sad mala molba, pomolite se Bogu, op, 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 i ona je ispala baš onako kako treba da ispadne. Vola! To je to. Koraka, sad ću ja podignem tanje da se vidi. Zašto smo šarali onako koru? Pogledajte kako je ispala. Jel vidite da ona sad, ovo parče konkretno je ispalo ovako. Dajte okrenemo drugu stranu, možda se vidi bolje. Ne vidi se bolje. Čekajte, sad ćemo to ovako da sredimo. Sad se vidi. Znači imam, pogledajte kako je prošarana ona. Evo vidite kako ima ove štrafte. I to je to, cela nauka. Znači, lajkujte, komentarišite, upišite se u pratioce i vidimo se s nekim drugim